Brawl Starsa. Znam ako nekome smeta što ovako rano izlažu vide i neka samo ignorišu. Ili da mi ostavu dislike ako smetam, da, tako da mi uzvratu. Dobro, meni i dislike-ovi su smaču, puno dislike-ovi. I komentari, i subscriberi. Idemo sa Brawl Starsem. Vi odmah ostavite like. 1, 3, 2, 1. Like. Bolje vam je što ste lajkovali, inače, dobro, onda bi bilo više sreće sljedeći put. Hajte, jel se... Evo, jeste. Jel ima nekog? Nima, niko nije odlaj. I gledat ćemo sami igrati, ali za to ćemo uzeti i Shelly. Zašto pa Shelly? Ne znam nije zašto, ali, hajde, verim da krenem. Evo i druge šali. Sve se admin, ne, nešto tako. Ja ne znam kako se zove, to je problem. Veliki problem. O, ako nešto primetiti, jao, zašto mi sad nije? Ljudi, molim vas, podržite me tu, izgleda da ću izgubiti. Podržite me nekako. Hashtag pobedi, hashtag. Ja ne bih s njim da se vidimo. E, sad. Vi ste mislili da je to to od ovog videa? E pa nije. Pa nije, prijatelji moji. Igrat ćemo 1-20 rundi. Ja mislim da će to da traje jedno 15 minuta ljudi. Ako bude trajalo koliko ja predvidim da ne izgledam. To je li 1%. Dobro je. Ljudi. Ljudi. Pa ovo nije. Tako. Ja sam ljudi. A ovo nije tako. Gledaj. Pa te. Pa te. Neću biti iz ove ruke. Koji ruk? Ne znam da šta govorim, samo ignorišite. Limitirajte. Da, jao! Gotovo. Gotovo.
Também é do Matheus. Só que é o clima protiv Rocha. É o clima. É o clima e aqui. O ouro da Rocha e aqui. I'm ready to serve. Yuri, dá a coisa. Eu suporto todo o Brawl Stars. Só vê-se. Vou falar. É bom, já tudo é bom. Já tudo é uma peça verde. Nem uma rapaça velha, só uma mala. O curso até ir para o quarto. Saudade, já. Saudade, tá. É ela. Está na pista de som BFA. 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 É. Certo, está na pista de BFA. Estás no TNT. E é. Muito suporte. Como é que eu vou ver? Puros. Watch out! Paura, se passa que eu sei um vídeo. Я смогу дать кашни. Хорошо. Watch out! Here I come! Too pretty for pain! Чекай! Урос! Хорошо. Куда? Тим! Тим! Lacami. Tem algum col tá. Watch out, here I come. Nosso coach, Yudi, vira se te nosso coach e Brawl Stars. Acostumado, acostumado, tirar o vídeo, muito bem. Não pode. É um bico, um rosto bravo, charre, medes. E o rosto me sentiu a costura da corona. Pra ficar. Pitchy, Gassi, Sat, Pitchy! Urochei! Aí! Sniba, vídeo! A cor de fonte, a cabuê! Moça, Sniba! Юля, ако ви знаете за что кошки напит. Просто... Уже снима, а не че... Чакайте. Мора мова да урать. Ой,
možda treba da se ažurira Brawl Stars mora da se ažurira. Da, ajde da odemo na... Ajde da vidimo ovo Dexo video. Ili napravite rezervnu kupiju. Ajde da pogledamo video Dex Roka, pošto je tek izašao. Sad kad bude se završio video, mi idemo u Mortal Kombat, šta da kažem. Pa sam 100% će se sad instalirati. Ljudi, ako mi budete izašli iz videa, slobodno, ko želi može. Ja mu ne branim, nikomu ne branim. Što ovo govori? Ko reklamira još? Pote se 4 sata nisi... Ćao ljudi, znam da je čudno što mene vidite u početku videa, ali Dex stalno odlaže snimanje videa gde nije family friendly 24 sata, iako je obećao. Ako na ovom videu bude 100.000 lajkova, snimit ću video gde nisam family friendly. E sad, moj cilj je danas da ga nateram da psuje minimalno 15 puta, inače skoro nikad ne psuje i to će biti malo teže, ali ja sam spremio prankove zbog koji će da poludi. I bit će besan, tako da očekujemo da će psovati. Idemo kod njega. Za prvi prank idem po šlag. Da, ba, ti ju. Ajdi probaj ono, ajdi probaj. Zašto bi se pogreći stvarno? Ne vidi sam. Ti!
šta snimaš? Aj, ozbiljno, šta snimaš? Znači, ubit će te bukvalno. A on nije rekao. Šta? Ništa. Nisam ni doručkao. Sad mogu da uzem da jedem, znači, ubit ću te bukvalno. I sad ti ne smeta, gle, sad možeš da jedeš slatko, a malo pre ti smetalo slatko jaje. Užas. Imam drugi prank. Samo da ti se odlepila led traka. Sada ima i gore jedan sloj. Realno, sad ne mogu da ga pozovem. Alo! Ajde dođi. Ajde dođi viš nešto. E, dođi viš ovo ovdje. Šta? Ovo. What the fuck? E, šta radiš više? I ovo put četvrti ili peti. Česti. Šta šest? E, majmun. Ovo nemoj da radiš više. Što sam za malo način pomogio zbog ovo. Nije okej, ajde molim te, ovdje snimaš, znaš zašto si došao. Imamo izazov. Šta radiš ovdje? Ajde ugasi ovo, molim te. Ugasi ovo, ne zanima me. Čovjek se živio, ne, evo. Ješ? Ti si smješao. Ajde, pomeri se, moram da vidim. Ajde, pomeri se. Ajde se samo pomeri. Iako ovo ikad izađe, zato što ja ne znam... Ovo je prvi video za moj kanal. Zuništavajte lajke, gdje god to je ovaj video izašao. Ako želite da ja uništim obliku života. Znači, sad bježi od mene. Okej, najgora stvar kada je gašio ti nestane struja, jer kada me sačuva, moram ti sve iz početka. Ovdje su osigurači za ceo stan i ja sad moram da nađem one koji je za tu sobu. Šta je sve ovo? Aj, nema veze. Koliko mi je ovo već ne odagleda? Četiri. Pet. Što je bilo? Iš, sve mi je nestalo. Ne, neko... Šta si radio? Ne, bro, nestalo je struje, si bolestan, evo ti gledaj. Si nestan, nema ničeg, nisam sam čuvao. Ne mora i auto se, evo. Znaš kada će da se gledi sad? Teže kuće, neće mi da snimim. Koji... Ne, šta se dešao? Šta? Ti isključio struju? Da, ja radim u velikoj distribuciji. Aha. Aha! Zašto ovo otvoreno? Znači, šta radiš? Smijem se zato što bi te ubio sad, ali nije smiješno. Dek sada edituje i on je ubeđen da mi danas imamo smoothie challenge. Ovdje je kao sve spremno za taj smoothie challenge. Ja samo njega čekam da on završi video i mi treba da onda snimamo taj smoothie challenge. Ono šta zna da će ga ja sprdati sve vreme i da zapravo nikad nećemo ni smiti taj video. Sata kasnije. Šta je? Šta? Ovo, ajmo. Da snijemo. A ne, ovo. Šta si? Ja ne znam šta si gubiš danas, ali hoćeš ti da učestvuješ? Ne, hvala. Možeš? Ajde, četiri. Sada sam ključio. I posljedno ljudi, moje mirene, i ostavim kao što vidite danas. Radimo najluđi smoothie challenge. Kao što vidite ovdje, imamo najluđe sastojke i ja ću danas zajedno sa kamerom. Ne, to samo ne. Tako ćemo vidjeti šta ću morati da jedem. Mi se snim. Ovdje je jedno 15. put. Ovdje ljudi, kao što vidite, imamo najluđe krastavce. Ako to dobijem u challenge, znači kukot... Šta radiš? Halo, e? Čekaj, stani. Da dođe. Možemo sad odemo. Ne možemo, treba da snimamo je specijen kasnije, nemoj sad. Ne mogu, došli su da ugrađuju klimu i ja ne znam sad šta da radim. Pa neka, oni krenu da ugrađuju, a mi ćemo dođi za pola sata. Ti si najveći majmun. Zato što, jesam ja kriv, čekaj. Ja ne vjerujem, si tamo. Znači, ja samo završim. Okej, ajde. Sad ja imam par minuta, pripremio sam ovdje traku, idem dole do auta, oblepim traku za raču. Mislim da ovo totalno ne očekuje. Ok, u garaži sam, idem da nađem njegov auto na traku, ja ne sam tu da drži. Ajde, prestani ovo da radiš. Ukolno ću poluditi danas to. Šta se dešava uopšte? Fina dekoracija, gledaj. Vidite što on radi? On će sad i mene da poveže s autom. Šta je ovo, da mogu da krenem? Skloni ti! Gde ćeš ovo da baciš? Ponesi se s ovom. Ovo će tebi u glavu da završi. Dobro, kamermane, gde idemo sad? Sprdo sam te, ne moramo nigde da idemo. What the fuck? Već sam u autu! Pa dobro, pa. Šta sam rekao? Ajde, prije se odluči gde ćemo ići. Ajde, idemo da kupimo nešto slabo. Ćao. Ako pobedimo kamer, papir, makaze, moraš da mi kažeš šta radiš. Ajde. Kamer, papir, makaze. Evo ti, kamermane, i stigli smo. Hoću rock fan masku, šta je ovo? To je na šta liči. Ajde, jako. Ajde, kamerman, šta ćeš, biraj. Znači, možeš bilo šta. Sad ćemo da vidimo. Samo da me više ne nerviraš, to je jedino. Mogu realno jaje da ti kupim, što da ne. Vidi duks. Ćao.
Privatni savjet. Evo, možeš i ovo da dobiješ. Inače, Rockfam je svuda, jeste vidjeli? Ja ne znam na koji kanal ovo izlazi, ali vjerovatno gledaju svi iz Rockfama. Tako da se subscribe-ujte ljudi odmah sad, šta čekate? Ništa mi se ne jede, sad opomi apetit. Jesi ozbiljna da sam došao ovdje da ti se ništa ne jede? Aj, možemo se onda idemo, je. Lik me je doveo do prodavnice. Ne, on snima nešto iz Luđenom Dexa 24 sata, 100%. E, bro, šta radiš? Ti si najgora osoba koju poznajem. Zašto? Natjerao si me da sisiram do prodavnice, da uđemo unutra, da ti meni kažeš sve mi se smučilo, ništa mi se ne jede. Ja ne znam što on snima, znači ja... Tazem, iako je moja kamera, i da je razvalim, bukvalno. Čekaj, da skinem pelenu. Realno liči. Ja sad vozim kući. Da poručim hrane i više te ništa ne slušam šta god mi kažeš. Budim sa tobom danas. Šta si gladan? Ej, imam za tebe nešto. Prijatno. Šta je to? Hrana sa mačke. Da. Zašto imam to u auto? Ja nemam mačku. Pa. Ajde, izlazi. Ja sam upravo 20 minuta izgubio samo kako bi ne bio radio ništa. Zdrav život, koraci. Drži, ako možeš da... Ako na ovom klipu, to je preteško, ali ako dođemo do 100.000 lajkova, sljedeći video, ja ignorišem kamerama na 24 sata. Ja se ne zezam, ljudi, šta misliš da stižeš do 100.000? Nema šanse. Da, hvala mu, samo još jedan lajk. A možda i ne. Moji... Pokažite mu da možemo, ljudi, izvoli što mi da like, please, da znači ne može ovako više. Hvala ga. Ovdje se desio totalni haos. Kad smo se vratili, kameraman mi je rekao šta snima. Ja sam previše poludeo jer stvarno nisam htio da snimi moj video. Znate da ja mrzim kada neko nije family friendly u videima i kada psuje, može i bez toga. I kad sam skontao šta radi, previše sam poludeo. Malo reći da sam ga isterao iz stana. Sad ću da ga zovem, sad ću vidjeti šta će da kažem, čekaj. Reći ću mu da hoću da se pomerim i da nisam više besan, iako jesam. Šta je bilo? Dobro, ja te zovem da se pomerimo. Ništa sam iz drugog kameramana kad se tako ponašao i kad se mi isterao. Bože, ti si mi natjerao da za video psuje, mislim, znaš ti mi ja to ne radimo? Prihvateš izvinjenje? Ok, marš. Kliknite ovdje za kraj, ako biste postali da Rockfama, najjađu borbe si na YouTube-u, a gore kliknite ljudi za prethodni video. To je to, vidimo se, ćao. Ignorišite ovo što kašljem. To je zato što sam svo vrijeme htio da... Prehlađen. Ja sam prehlađen, ali nemam koronu. Nemam. Ko kaže da imam, on ima. Jasno. E da, sada kad smo ušli naša Dubrovnar, možemo da krenem sa videom. Iz početka, opet. Too pretty for pain. I, dobro, Uroš je tu dalje. Uroš je hladno prestao da igra Brawl Stars dok ne dobije bullet. Možda dobije bullet, čekajte. Jeste, dobije. What? Decidito, distinto, smettere attento. E poi da... posso non igrare se buo? Besmene? Dobro, neki igro besmene, nisam bio aktivan. Ne! Koč! Ljudi! A! Ovo nije dobro! Bullet storm! Ja ne znam više šta radim. Poginut. U stvarnom životu neću ubiti. To bi trebalo u stvarnom životu poginut, a ne ubiti. Gledaj, vidite šta kod. Jel vi ovo vidite? Ljudi moji! Ovo je ne. Od kad sam snimio igriću koč. Čekajte. Mislim da je zbog ovog.
za pomokoj. Šta gledaš? Prosto, nemoj da me napadaš, što ništa mi nije da. Ne. Oto, ja drugi. 88 dobijem. Jej! YouTuberski život. Da priča ko da je došao iz džungle. YouTuber! Zovemo Uroša da igramo s njim. Da vidim njegovi sličak. Napisat ću mu snimam video. Dobro, jako snima. S, N, I, M, A, M, V, I, D, E, O. Snimam video. Prošle. Da ga primam na disku. Da pričam na kosu. Ljudi, ja sam mu napisao da snimam video, a ti, on tweet. Ali ovo će trajati jedno 100 sata, pa bolje je da ja... Ovo pa usidam. Evo, ja sam namestio facegame kao što vidite. Prvi put igram igricu sa facegame-om, pa malo čudno, sad me on kikao i neće sada igra sa mnom, pametan čovjek. Evo tu, gdje da stavim ovdje? Ne, neću moći da počem. Evo ovdje nek bude facegame. E, sad me možete lepo vidjeti, iako je noć, namestio sam facegame. Ja. De kloči. Sad ćemo ovdje završiti video, pošto... Evo telefon puka bi ja u komade. Čekajte. E, za kraj videa želim da vas pozdravim sve koji su odgledali ovaj video do kraja i vidimo se sutra u 8 sati i mislimo da ćemo raditi ram tour. A ram tour je da pokazujem kuću. I vidimo se tad. Ako neko bude teo da me posjeti na... Ovaj nije da me posjeti. Nemojte nikog... Ovo sve ignorišite što sam rekao. I želim vam laku noć. Pozdrav. Svima, nije samo jednom liku, svima.